Pozdrav svima! Evo ovako, u današnjem klipu ćemo odraditi temu koja je vezana za opremu za preživljavanje, survival kit. Znači, ja sam to objedinio u ovu jednu torbicu. Znači, idealna je za tu temu, zato što može bukvalno sve da se popakuje, jako je kompaktna i znači dobra s ovim malim pregradicama za opremu. Inače, torbica je s AliExpressa, jako su jeftine. S prednje strane se nalazi ovaj čičak, možete staviti neku oznaku, ja sam stavio zastavicu. Znači, krećemo sad sa ovom opremom što se nalazi u ovoj torbici. Neizostavno je sječivo, znači jedno nezavisno sječivo, to je ovaj Cold Steel model, znači nož. Pa sad prelazim unutra. Sad ovako. Kao što možete vidjeti ovdje, mali kompas, znači radi posao za nuždu, može da posluži. Jako bitna stvar, to je ovaj Fire Steel. Zatim, jedan upaljač. Jako bitna stvar je imati, znači, dva sredstva za paljenje vatre. Jedna pištaljka. Znači, za signalizaciju. Jedna baterija za lampu. Sad ovako nalazi se mali štapić. Znači, kad se prelomi, sija za obeležavanje. Jedna hemijska. Parakord. I veći štapić sa jednom malo većom iglom. Mnogo je namena, znači, što se tiče ove igle. Od vađenja trna pa da zašijete nešto. 3 metra parakord užeta. Jako bitna stvar. U drugoj pregradi se, znači, nalazi jedna lampa. Multi-tool alat sa, znači, mnogo funkcija i namena. Victorinox, znači oštrač. Jako dobra stvarčica. Za ne daj Bože možete vaša sječiva dovesti da budu oštra i funkcionalna. Ovdje, znači ovako, nalaze se tablete za prečišćavanje vode, par flastera i to bi bilo to. Znači, u ovoj kesici nepromočivoj. I jedna jako bitna stvar, to je ovaj izotermalni prekrivač. Znači, možete napraviti zaklon od njega. Možete se, znači, zaštititi od kiše, snega, a možete ga koristiti, znači, kao što je namena prekrivač, da se ogrnete, recimo, i da se utoplite. Jako dobra stvar, znači, probao sam, radi. Znači, dobra stvar. To bi bilo to, znači, što se tiče ovog kompleta. Vi uvek možete dodati nešto po vašem izboru. Znači, ovo je nešto što meni treba i što ja mislim da je dobro. Uvek ima neko da doda još nešto, ja nisam želeo da ovdje napakujem brdo stvari. Ovo je, znači, jedan komplet koji ide bukvalno sa mnom gde god da idem, znači, malo dalje od kuće. Sad se tu može dodati još neke stvari, ali ovo je, znači, što se kaže da može da vam spase život. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ja bih vas zamolio, znači, da lajkujete i podelite ako se sviđa ovaj klip. Ja prvom prilikom, znači, kada budem skupio, znači, vremena, ja ću izaći na teren pa će biti neki klip, znači, iz prirode. To bi bilo to. Pozdravljam vas sve još jednom, pa se mi gledamo u narednom klipu.